odlično je. Zaista jako lepo peva i vredi otići na premijeru, mada su sada već karte rasprodate. Ovo je jako dobra ideja i lepo je i treba malo da Novi Sad vidi i čuje. A idu. Ovo me je prilično iznenadilo. Ovo je za nas neočekivano i to još nije bilo u Novom Sadu. Hoćete ići na premijeru? Svakako. I ove večeri pokušali smo na jedan neobičan način. Pozovemo sve one koji možda neće moći da dođu na premijeru, da dođu na neke naredne predstave Aide, koja će sigurno tako isto biti spektakularne kao i 15. septembra. Ulaznice za premijeru 15. septembra na Petrovaradinskoj tvrđavi su rasprodate, a prvo naredno izvođenje je već 18. u Srpskom narodnom pozorištu.